Mi smo porodica Bešenski iz Dučalovića. Imam 4 brata i 2 sestre. Završnu posetu porodici Bešanski počinjemo liturgijom na mestu gde je zapravo sve i počelo. Pre nekoliko godina ljudi iz manastira su nam preporučili porodicu Bešanski i mi smo odlučili da ih pomognemo. Ovdje imam ovu kravu, imam i hunicu kravu, imam 2 svinje i kokoške. Prvi kontakt sa ovim krajem smo 1994. imali, pošto sam ja dete iz Pančeva, bio sam bolešljiv, imao sam astmu. Kum naš koji nas je i krstio i moje roditelje venčao, rođeni brat mu je bio monah ovdje u manastiru Trojice, te nam je preporučio, hajde da odemo da vidite prirodu, svež vazduh, da izađemo iz Pančeva. I od 1994. kad smo prvi put došli, svidjela nas je kraj, tražili smo non stop da kupimo nešto da bi imali ovdje, da dođemo, da budemo za praznik, ako ništa drugo. Hoćeš ti da igraš, evo da ću tebi da poklonim loptu. U ovoj sobi borave sve devojčice. Tamo spava Sara, ovdje spava Magdalena i na ovom krevetu je. Idemo u osnovnu školu Milan Blagojević u Markovicu. Decembar 3. zima, a 20. juna ove godine održano je prvo donatorsko veče u Čačku, zahvaljujući kome smo se i okupili ove zime da uđemo u novi dom porodice Bešanski. Nije tu bio samo Čačak, tu su bili i Lučani, i Zlatibor, i Mladenovac, i Kragujevac i sigurno ću nekog izostaviti. Humanost nas sve povezala i generalno organizovali smo akciju u junu u Royal Residence hotelu. Evo, danas smo došli da vidimo te plodove rada i to me dovelo ovde. Oženio sam se, kako se zove, 2012. godine, od tad je, da kažemo, sve krenulo lepo za nas. Dobili smo jedno dete, drugo, od tad imamo 7, 4 sina i 3 ćerke. Drago mi je što sam njega baš upoznala, jer stvarno je divan otac i divan je muž. Kuća nije imala najbolje uslove za život. Nije bila malterisana, vlaga je počela da ulazi u kuću. Pomažemo mu, idemo u drva, vučemo drva, idemo u njivu, beremo kukuruz za berač. Vučemo bale sena i tako dalje. Beremo njivu. Ne beremo njivu, beremo kukuruz. Tako da je organizacija Srbi za Srbe nam je mnogo pomogla oko toga. Komplet kuću su uradili, izolovali, krov nov stavili, krov nam je bio dotrajao. Tu imali smo dosta vlage, jer Marija, ona je više da ima bronhitis i tu, da kažem, tu astmu i to je njoj najviše smetalo. U novoj kući imamo sve što nam je potrebno. I grejanje, i izolaciju, i svašta. Nismo imali ni dovoljno prostorija, da kažem, za život. Imali smo 3 prostorije samo u prizemlju. Sad smo odradili i sprat komplet, tako da imam veliki dnevni boravak, sobu još jednu i kupatilo gore. I sve je sređeno u donjem nivou. Odrađeno grejanje, znači bukvalno uslove za neki normalan život sada imamo savršeno. Prelepo je i kažem, to me postaklo i uvek ću se odazvati i tek ćemo sad krenuti dalje. Jako bitna stvar je da su nam i bunar iskopali, to je da imamo sada svoju vodu, pošto je to bio veliki problem, pogotovo u letnjim periodima, da nismo imali vode ni za u kuću. Nismo ništa sadili zbog toga, jer nismo bukvalno vode ni za kuću imali, kamoli za zalivanje nečeg. Sad je druga priča, imamo vode bukvalno dovoljno za cijelo domaćinstvo, i za stoku, i za baštu i tako. Vrednost pomoći za porodicu Bešanski iznosila je 47.331 €. Zahvaljujemo se svim našim donatorima što su učestvovali u ovoj lepoj priči. Rekonstruisali smo im kuću i iskopali bunar koji je dubok čak 132 metra. Hteo bih da se zahvalim svim donatorima koji su učestvovali u ovoj humanitarnoj organizaciji, što su pomogli u izgradnji ove kuće, jer stvarno su nam dali vetar u leđa veliki, tako da, što kaže, svetlija budućnost nas čeka. I da se vidimo sljedeće godine u Čačku u još većem broju.